Siguran si da šećerna princeza može pomoći? Ona nam je jedina nada protiv njega. Baš zanimljivo. Kakve mi vesti donosiš? Kad bih se mogao setiti, ali jako sam gladan i osjećam se slabo. Ti drski mali mišu, pretvorit ću te u ventilator. To bi bilo šteta. Onda ti ne bih mogao ispričati glasinu koju sam načuo. Hvala vam mnogo, vaše visočanstvo. Moram priznati da izgledate posebno kraljevski večeras. Dobro, za početak Krcko Oraščić se vratio. Šta? Ovde? I doveo je neku devojku. Ne znam odakle sad ona dolazi tu, Jane. Ja znam. A sada zanimljivi deo. Oni traže šećernu princezu koja može navodno da pobedi vas. Tako kaže Krcko Oraščić. Šećerna princeza? Nikad nisam čuo za šećernu princezu. Donesi mi odmah kraljevsku knjigu i dovedi mi Krcka Oraščića. Samo ovo je ostalo od šećernog sela posle kraljevog pohoda. Nisam znao da je ovako strašno. Miran, nećemo te povrediti. Jao! Ej, to je zaseda! Sakri se! Sve je u redu. To su deca. Hej! Koja dobro gađaju. Čekajte, pronašli smo ovo. Jel vaše? Peti! Šta se desilo ovde? Otišli smo sa marcipanom da sakupljamo bobice. Vratili smo se i sve I svi? su nestali. To je bila vojska kralja miševa. A za sve je kriv princ Erik. Ko je princ Erik? Sin kralja koji je vladao pre kralja miševa.